U toku emisije Pitanje novinara voditelj Darko Tanasijević pozvao je Ivana Marinkovića da prokomentariše sve što su Zorica Marković i Anđela Đuričić izrekla jedna drugoj. Ja sam šokiran, poručio je Ivan. Kravlja pi, šokirana, izgovorio ljudima milion stvari i došao da upozna dete u realitiju, dodala je Zorica. Najviše sam šokiran Aninim ponašanjem, smeje mi se sa Majom, časka tu sa Bilalom. Ovo sve što je Zorica rekla za Anđelu, samo da razumem da nisam na Anđelinoj strani. Posljednje što si pitao Anu je kako komentariše ovo što je Zorica rekla Anđeli. Ne znam da li Ana zaboravlja jednu činjenicu i da je Ana više puta čula to. Kako ona reče, Majk, vi se pozivate na neko majčinstvo, pa mi to nije jasno, govorio je Ivan. Smej se malo, dobacio je Zvezdan Slavnić, Ani Ćurčić. Hoćeš da mi narediš, ako se ne smejem, jel ćeš me da me udariš, pitala je Ana. Ti si postala takav klošar, jebo te onaj ko te napravio, to si ti i zato si sela. Klošarka si teška, klošarko raspala, ovo ti je smiješno, a da se tvom detetu to desilo, tada se ne bi smejala. Klošarko jedna, nastavio je Slavnić. Meni je dete umrlo, poručila je Ana. Nekome ćeš ti da pričaš istinu i neko će da te sluša, rekao je pet stvari što se nisi smeja. Pušik, lepo je razumela ona nego se folira, pričao je Zvezdan. Ja sam rekao da mi je šokantno, ja ću da se podsjetim da je ovo reality. Nema da li neko pokazuje ljudskost ili ne, to izuzmeš. Ovdje niste pokazali ni ti, a ni Zorica. Velika je razlika kada Zorica ustane sa stavom i izrekne nešto. Na što se većina ljudi nasmije, a ti se potpuno upecaš. Po tvojim stavovima to ne treba da bude smiješno, pričao je Ivan. Ja sam je prva tako nasmijala. Mnogo se zalažete za jednu riječ, a ovako se niste zalagali za rečenicu da sam šizofrena majka koja bije decu kaišem, dodala je Ana. Što misliš da je Joker koji Zorica posjeduje o Anđeli, pitao je Darko. Ona je rekla da će taj Joker možda da uđe, tako da ona tripuje da mi mislimo da će taj neko da razotkrije Anđelu. Meni je Zorica jako inspirativna kada se ovako obuče, dodao je Ivan.